Obožavam da gledam kulinarske izazove. Tako su zabavne. O ne, samo ne to. Ponestalo mi je lubenice. Kako to? Hoću još. Ideja. Mogu organizovati svoj kulinarski izazov. Idemo. Ćao svima. Jede mi se lubenica. Spremite je. Važi, draga. Dakle, ja ću da počnem. Za početak ću odseći gornji deo lubenice. Tako je. Došla sam do unutrašnjosti. Sad je moram umutiti uz pomoć blendera. Ja sam kao pravi šef. Miley, možeš da paziš malo? Sva sam u lubenici. Ups, izvinjavam se, bako. Dakle, gde sam stala? Da. Treba će mi aparat sa Skittles bombonama. Treba mi svaka boja. Sad ću vam da ispričam svoju ideju. Dakle, imat ću žele lubenicu sa Skittles bombonama. Mala Britney obožava i jedno i drugo. Dakle, sipat ću svaki ukus bombona u lubenicu. Gotovo. A sada moram dodati želatin. Da bi se sok od lubenice pretvorio u žele. Biće ekstra, vidjet ćete. Da. Zatvaram. Kako da ohladim to? Dakle, šta imam ovde? Oho, koliko slatkiša. Tačno. Pozajmit ću od Miley Mentos bombone. Sigurna sam da neće ni primetiti. Svež dah će ohladiti moju lubenicu. Gledajte. Postalo je tako hladno. Šef opet nešto izmišlja. I meni je došla super ideja. Napravit ću medeni žele i sipati ga u lubenicu. To će biti ukusno. Sada treba istopiti žvaku. Za to ću koristiti ljuti čips takis. Ali plašim se da ga jedem. Mogu dati baki da proba. Da, to je super ideja. Posluži se, bako. Zanimljivo. Jao, šta je to? Sve mi gori unutra. Super, bako, to je baš ono što mi je trebalo. Istopila si svu žvaku. Hvala. Moraš upozoravati o neželjnim efektima, Miley. Izvini, bako, hoćeš čokoladicu? Izvoli. Oprošteno ti je. Sada prevrćem flašu sa hubabubom u lubenicu. Odlično. Bako, šta si ti smislila? Ja ću napraviti lubenicu sa čokoladom. Moj recept je jednostavan. Tako mi je spremala moja baka. Treba iseći trouglaste komade, a zatim izvaditi sredinu. Moramo dobiti ovakve koverte od lubenice. Unutra ću staviti čokoladu, ali prvo je treba istopiti. U činiju ću sipati šlag, a zatim dodati tečnu čokoladu. A sad ću to sve promešati. Ispao je baš ukusan fil. Napunit ću lubenicu ovim čokoladnim filom. Da, prelepo. Britney, probaj. Wow, koliko slatkiša. Odakle početi? Probat ću prvo ovu lubenicu. Je li to čokolada? Oho, sviđa mi se. Nikad nisam probala tako nešto. Ekstra. Šta još ima? Probat ću ovu lubenicu. Da vidimo šta je unutra. Bože, to je žele od lubenice, a unutra je puno Skittles bombona. Wow, nevjerovatno, svidalo mi se. Njam, njam, njam. Svaka čast. Ostala je posljednja lubenica. Oho, koliko tečnog punjenja. Jedva čekam da probam. O, da. Ovo je žvaka huba-buba. Ekstra, znači mogu naduvati balon. Kako zabavno. Odlučila sam. Pobedila je sestra Miley. Ozbiljno? Nemam reči. Sada želim pastu. Mnogo sam gladna.
Naravno, draga. Dakle, ja počinjem. Ja ću koristiti posebnu pastu. To su kaneloni. Baš su velike i ukusne. Stavit ću sve to u kalup. A unutra ubaciti sir. Ostalo je premazati sve paradajz sosom. I to je to. Divno. Znate, došla mi je ideja. Treba više sira. Narendat ću ga ovako. Gledajte, i baka ima svoj trikovi. Jeste znali da veštačka vilica može da renda sir? To je baš brzo i lako. A sada mogu staviti pastu u rernu. Baka je već sve spremila. Odmah se vidi da je amater u kuvanju. Profesionalci sami spremaju testo za pastu. Pogotovo što imam provereni recept od italijanskog druga. Testo treba obojiti jestivim bojama da bi postalo šareno i lepo. O, da, to mi treba. Sada testo treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć specijalnog aparata. O, da, tako je. A sada testo treba iseći na ravne trake. Super, odlično mi ide. Već sam pripremila listić običnog testa. Na njega ću staviti ove šarene trake. A sad ću razvaljati sve zajedno. Da. I konačno dodajem punjenje. Kod mene su to škampi. Sad ću iseći testo na ravne komade. A posle ću napraviti lepi makaroni u obliku bombona. Ispržit ću ih na ulju. Da, to je to. Mogu staviti sve u tanjir. Wow, ispalo je baš slatko. Dodat ću sos i to je to. Jeste me poželeli, a moje pasta je već spremna. Pogledajte kako slatko je ispalo. Zamalo sama da ne pojedem to. Dakle, moram ugrejati vodu. Gotovo. A sada uzimam instant nudle, dodat ću začine i preliti sve vrućom vodom. Ostalo je promešati i može se jesti. Gotovo. Wow, sve izgleda baš ukusno. Hoću da probam ove bombone. Izgledaju baš slatko. Čekajte, ali ukus je užasan. Ne sviđa mi se. Fuj. Probat ću ovo. Šta je to? To su kineske nudle. Mora da su ukusne. Probat ću. Da, baš su lepe. Kako ljuto. To je bilo previše. Ne volim ljutu hranu. Opa, a ovo jelo izgleda baš dobro. Sad ću da probam. Kako se razvlače sir i miris je ekstra. To je zaista ukusno. Mnogo mi se sviđa. Ova pasta je pobedila, da? Jel da? To. Pobeda je moja. A već sam završila da crtam. Pogledajte, hoću čokoladu. Wow, super jelo! Rado ću spremiti čokoladu za moju sestru. Imam čak i odgovarajuće kalupi. U obliku srca, to je preslatko. Dakle, stavljam u svako srce M&M's bombone. A zatim žele mede. A preko ću sipati pucketove bombone. Baš su ukusne. Tako je. A sada sipam u svaki kalup Nutellu. Obožavam je. I Britney je voli. Biće oduševljena. Ovdje malo Nutelle. I ovdje. To je to. Ostalo staviti to u frižider i sad čekati da se zaledi. Ćao, ćao, čokoladice. Uskoro ćemo se vidjeti. Kako slatko, svaka čast. I ja sam smislila šta ću napraviti za našu Britney.
Prvo ću staviti različite čokoladice u rernu. Povećat ću temperaturu i sačekati dok se sve istopi. A dok čekam, iseći ću jagode. Donela sam ih iz moje bašte. I borovnica će mi trebati. A vreme je vaditi čokoladu. Da vidimo šta je ispalo. Da, sve je baš tako kao što sam htjela. Čokolada se istopila. Sad ću promešati sve iglicom za pletenje. Kakva lepa šara. Prelepo. A sada dodajem jagode i borovnicu. Napravila sam ne samo ukusnu, već i zdravu čokoladu. Sad ću vam pokazati kako se pravi zaista ukusna čokolada. Pogledajte šta imam. To je vazdušasta, tirkizna čokolada. Dodat ću još i jastive šljokice, tako je. Ali to nije sve, došla mi ideja. Nacrtat ću na čokoladi okean i plažu. Belom čokoladom ću napraviti penu od talasa i dodati malo šećera. Ostalo je dodati par detalja. Perle, školjke. Moje remek delo je skoro spremno. Sad uzimam drugu istu čokoladu i pokrivam je kikiriki puterom. Spajam to sve i to je to. Cool. Da, jeste. Ali niko od mene nije gore. Prijetno, Britney. To je moj san. Puno čokolade i sve za mene. Ova čokolada je prelepa. Idemo dalje. Neverovatno. Da, ukus je ekstra. Zadovoljna sam. Dakle, ostala je posljednja čokoladica. Mnogo lepa. Čak mi je žao da je jedem. Oho, tu je kikiriki puter. Koga da izaberem? Da znam, ova čokolada je pobedila. Da, znala sam i ja sam najbolja. Ćao, Nancy, jesi gladna? Jesam, hoću tortu. Super. Onda tvoj brat Ben, šef i baka se moraju potruditi da te zadovolje. Trebaju mi jagode. Napravit ću za svoju unuku lepu tortu od jagoda. Dakle, jagode ću staviti u blender i umutiti ih. Odlično. Zatim to dodajem u testo i mešam. Tako je. Šefe, vreme je da i vi počnete da spremate. Da, upravo si. Prvo mi treba sok od naranđe. Nemam sokovnika, ali imam jake ruke. Zatim ću dodati šećer. Što više, bolje. Da, tako je. Ugrejet ću to da se šećer otopi. Ben, nešto ti gori. Da, znam. Prokletstvo. Vidim gotove kore za tortu. Treba mi jer su moje izgorele. Sad ću ih neprimetno uzeti da niko ne primeti. Odlično. Završio sam da pravim punjenje od naranđe. Sad mi trebaju... gde su moje kore? Ko ih je uzeo? Ben? Jesi ti uzeo moje kore? Ne, nisam vidio vaše kore. Jel me ne lažeš slučajno? Ne lažem. Okej, idem da pitam baku. Nije me otkrio. Dobro, nastavit ću da pravim tortu. Treba mi krem cheese. Da, kako lepo miriše. To će biti odlično punjenje. Namazat ću krem na koru, zatim staviti drugu koru, onda opet krem i opet kora. A ja ću sipati sirup od naranđe u kalup. Tačno pola. A u ostalu polovinu treba dodati kokosovo mleko. Jao, da li sam zaspala? Bako, razbili ste kokos, svaka čast. Ne, to nisam bila ja. Nastavit ću da kuvam. Moje testo je spremno. Sipat ću ga u tiganj i ispeći palačinke. Imat ću najlepšu rolnu od palačinjaka. A mala Nancy će biti oduševljena.
a slojevi ću premazati kikiriki puterom. O, da, lepota. Divna ruža, zar ne? Pa da, nije loše. To je zaista lepo. Sa čim ja da ukrasim tortu? Znam, imam slatkiše. Napravit ću od Twixa ruke i noge. Da, a od Skittles bombona ću napraviti oči. Tako je, i osmeh. I obavezno ću dodati 2 korneta. Sad je moja torta također lepa, zar ne? Amateru. Ja sam napravio pravu želetortu. Sirup se stvrdnuo u obliku torte, a gore sam stavio popularnog mačka od kokosovog žele i ukrasio sam sve kivijem. A ja sam napravila divnu ružu od palačinjaka. A Nancy, draga, probaj. Oho, svi ste se baš potrudili. Počet ću od najoriginalnije torte. Izgleda cool. Wow, tu je toliko fila. Ekstra, sviđa mi se. A ovo je moj omiljeni Twix. Obožavam ga. Dakle, sad ću probati ovu želetortu. Uzet ću kašiku. Sad ću probati ovo slatko mače. Wow, kako je cool. A kakva je torta? Baš me zanima ukus. Jao, kako se smešno trese. I ukus je super. Ali neću još praviti zaključke jer nisam još probala treću tortu. O, liči na ružu iz bakine bašte. Wow, to je nevjerovatno. To je lepše od svega što sam jela ranije. Ne mogu se zaustaviti. Njam, njam, njam. Ova torta je pobedila 100%. O, baš mi je drago. Hvala, draga. Tako sam gladna. Spremite mi burger. Dobro, a gdje je oklagija? O, našla sam. Dakle, treba razvaljati testo za buduće lepinje. Da, tako je. Stavljam lepinje u tiganj i uj! Pogodila me oklagija. Moje jadna glava. O ne! Moje lepinje su izgorele. Moje ruke! U gipsu je teško kuvati, ali uspeću. Jao, smešno je gledati kako mali Ben pokušava da spremi nešto slično burgeru. Pogledajte kako to radi profesionalac. Ispržit ću odmah 4 pljeskavice. I staviti što više slanine. Da, kada sve bude spremno mogu staviti pljeskavicu na ogromnu lepinju. A na svaku pljeskavicu stavljam pače sira. Više sira. Da, i prelivam sve majonezom. Zatim malo paradajza i malo slanih krastavaca. Tako je. Prelivam sve kečapom i pokrivam lepinjom. To je to, moj burger je spreman. Je li to za moju malu Nancy? Strašno. Ja ću spremiti bolji burger. Sve sastojke su već ovdje, ostalo je samo sastaviti to. Da, tako je. Sigurna sam da će to biti jako ukusno. Ben, jel to gori nešto? Popravit ću sve. Dakle, treba hitno sastaviti burger. Uspeću. Polako. Da, tako je. Nancy, probaj. To izgleda baš privlačno. Oho, ne mogu da verujem koliki burger. Jao, a ovo izgleda čudno. Ne, neću to jesti. Dakle, počet ću od malog burgera. Izgleda baš ukusno. Oho, super! Stavljam like. A sad ću probati pače ovog velikog burgera. Wow! Oho, neverovatno! Sviđa mi se. Tu nema šta da se misli. A veliki burger je najlepši. To je najbolji burger u mom životu. Tu, pobjeda je moja. Baci kocku. Boli me. Smislila sam. Hoću sushi. Jeste razumeli? Sushi? Pa to je lako. Prvo ću iseći ribu na male komade. Da, tako je. Napravit ću sushi. Na malu količinu pirinča stavljam komad ribe. A sada uzimam malo wasabija. I na kraju malo susama.
Da, to je to. Moji suši su spremni. Sad ih moram malo ugrijati, tako da ću pojesti malo wasabija. Kako ljuto! Vatra! Bože, šefe, to je bilo moćno. Dobro, a sad ja. Kod mene će sve biti lakše. Iseći ću avokado na male komade. Da, tako je. A sad ću iseći ribu. Savršeno. Uzimam listić nori. To su alge u koje se zavijaju suši. Na nori stavljam malu količinu pirinča. Tako je. A zatim ide punjenje, avokado, krastavac i riba. A baka uvek kuva s ljubavlju. Ostalo je dodati sos. Kod mene je to sos ranč. Baš je lep. Mislim da je dovoljno. Jao, za malo da zaboravim. Hoću još dodati malo ljutog sosa. Kako vruće. Ali stavit ću samo kap. Da, tako je. Posljednji dodir. I... završila sam. Svaka mi čast. Izgleda ukusno, bako. Došla mi ideja da napravim slatki suši. Trebaju mi želetrake. To će biti umjesto nori. A za punjenje ću uzeti nutelu i razmazat ću je po želetrakama. A zatim ću dodati žele ajkule umjesto prave ribe. Super! Sad ću seći to na male komadiće. Izgleda baš ukusno. I sam bih to rado pojela. Preliću sve sirupom od jagoda da bi bilo još slađe. Nancy, svidjet će ti se. Probaj, sestro. Prijatno. Kako zanimljivo. Sad ću probati. Ovo izgleda baš čudno. Ne liči na suši, ali probat ću. Joj, kako ljuto. Sve mi gori ustima. Ne podnosim ljuto. Dobro, probat ću sljedeće jelo. To već liči na suši. Zanimljivo. Mamice, to je također ljuto. Kako ne znate da ne volim ljuto? Užas. Dobro, ostalo je posljednje jelo i posljednja nada. To su slatki suši. Nevjerovatno. Da, obožavam žele bombone. Dajem pobedu ovom jelu. Ja sam pobedio. To je moja prva pobeda. Dakle, jedu mi se vafle, baš kao na slici. Važi, napravit ću ih. Mutilica, lopatica, idemo. Ukusno. Jao, izvinjavam se. Strašno. Dobro, vreme za kuvanje. Sipam brašno. Onda 2 jaja. Pa i šećer, naravno. Malo mleka i maslaca. A sada to sve mešam. A gledaj, učibene. Kako da ne? Sad ću sipati testo u činije. Ovako. Zatim dodati malo crvene jestive boje. I promešati. Hoćete da se takmičimo u brzini? Hajde. To je to. Završio sam. Sada samo sipam testo u peglu. Ovako. Moje vafle su skoro spremne. Jao, obožavam nutelu. Šta? Šef je već spremio vaflu? Moram nešto da smislim. Tačno, nutela. Sipat ću brašno direktno u nju. I mleko isto. A sada to sve mešam. To je to, sipam testo u peglu za vafle i čekam. Sigurna sam da će joj se svidjeti čokoladne vafle. Šta mislite? Moram ukrasiti svoje vafle. Umočit ću ih u čokoladu. A zatim u šarene konfete. Lepota. Pa zar je to vafla?
Pogledaj kako izgledaju prave vafle. Služe se sa javorovim sirupom i šećerom u prahu. Pa i malo jagode za ukras. Eto, i moja vafla je spremna. O, svi su ukrasili svoje jela, znači moram i ja. Ukrasit ću svoje jelo bombonama. O da, izgleda super. Šteta što meni ništa nije ostalo. Gotovo, završili smo. Wow, ne znam odakle da počnem. Probat ću ovo jelo. Kakav miris. Ukusno je. Ben, to je super. Sad, Emina vafla. O da, bombone i čokolada. Neobična kombinacija, sviđa mi se. I naravno, bakine vafle. Jedva čekam da probam. Jao, to je divno. Ne mogu da izaberem. Sve mi se sviđa. Želim sve da pojedem. I bakine vafle, i šarene, i čokoladne. Oduševljena sam. Jel? Betty, jesi li dobro? A, ko je pobedio? Pitam se šta će biti ovaj put. Sad čekajte. Eto, hoću pileći batak. Lako. Čekajte, a gdje da ga uzmem? A, sklonite to. Što ti je? To je samo piletina. I sad ću je spremiti. Natrljat ću pile uljem. I onda dodati začine. Odlično. Sad ću iseći jabuke. Uf, kako su mirisne. Jednu ću staviti unutra. A druge neka budu okolo. To je to. A vreme da ideš u rernu. Što? Baka je skoro završila? Čekajte, imam ideju. Uzet ću ljuti čips i dodat ću ljuti sos. Sad to sve treba promešati. Odlično! To je moje paniranje. Pileći batak, ideš tamo. To je to. Sad ideš na pleh. Ma vi nemate pojma. Gledajte kako treba. Posipamo meso različitim začinama. I dobro trljamo njima batak. A sad ću ispržiti to u svom profesionalnom tiganju. Važno je paziti da ne izgori. Odlično mi ide. Oho, baka je skoro završila. Piletina je spremna, a malo naranđe i ukras na noge. Divno. Kate, gledaj svoje posla. Pa dobro, moje jelo će svakako biti bolje. Ekstra. Nešto peče. Jao, to je bilo jako ljuto, ali ispekla sam batake. Ostaje samo da ih spakujem u kanticu. Savršeno pečeno. Ja ću služiti meso na fontani. Samo treba dodati sira i to je to. O da, sirna fontana. Betty, bit ćeš oduševljena. Prijatno. Wow, sve je tako različito. Je li to sirna fontana? Dobro, nju ću prvo da probam. Umačem u sos. Izgleda cool. Wow, ukus je neverovatan. Pile ili batake? Prvo batake. Probat ću. Nije loše. Čekajte. O ne,
Kakvo ljuto paniranje! Sva gorim! Moram hitno pojesti nešto. Dobro je. Bakino pile je baš dobro. Probat ću batak. Kakav miris. Bako, to je nevjerovatno. To je definitivno pobjeda. Baš me briga za manire. To je previše ukusno. Da, baka je najbolja. Hvala, unuko. Ovaj put mi se jede pomfrit. To nije ništa za mene. Baka će se snaći. Joj, moje prsti. Čak i ja to umem. Treba iseći krompir. Hej, nož je se zaglavio. Hajde, izlazi. Jao. Ups, to nisam ja, to je baka. Što? Jao, zlato moje, ne smetaj mi. Baka će napraviti najbolje krompirići. Stavit ću ih u lonac. Politi uljem. I dodati začine. I naravno grančicu ruzmarina. Ja ću odneti. Ne, ja ću. Smirite se. Obe ćete mi pomoći. Sad ću vam pokazati šta može moj profesionalni kuvarski uređaj. Par pokreta i krompir se pretvorio u spiralu. Jeste vidjeli? Sad ga treba samo ispržiti. To je to. Sve sam isekla. Sad treba staviti sve u toster. Uključujem i to je to. A bitno je uhvatiti sve. Ups, malo sam promašila. Nema veze, sad ću sve skupiti. Tako je. Baš kao u meku. Jo, a ovaj krompirić je za mene. Moje jelo je spremno. Miriše predobro. Ostalo je preliti sirnim sosom i to je to. Kako banalno. Tako se treba servirati pomfrit. A sos barbeku je mnogo bolje za krompir. Kako si pametan. Najbolji sos je kečap. Hajde, Beti, reci im. Oho, koliko krompira. Probat ću prvo ovo jelo. Izgleda baš kao na mojoj slici. Poliću kečapom. Miris je kao u McDonald'su. I ukus također. Super. A sada bakin krompir. Koliko sosa. Nije loše, ali to nije baš ono što sam htjela. Wow, šta je to? Izgleda dobro. Ali prvo treba umočiti u sos. Wow, to je ludo ukusno. Ben, ti si kulinarski genije. O da, ja sam najbolji. Hteo sam da kažem hvala. Dakle, izbacit ću smeće. A sada napraviti 3 sprata. Eto, ispala je savršena kuća, jel da? To je užasno, Jess. Dakle, moj labubu će živeti samo u najboljoj kući. Sad ću je naručiti. Hitno mi treba kuća. Brže! Gospođice, spuštam kuću. Čujete li me? Spuštam kuću. Jao, pazite, kuća leti pravo na labubu. Dobro je. Kuća je na mestu. Odlično. Onda mogu da počnem da je ukrašavam. Želim da cela kuća bude roze i pufnasta, kao moj slatki labubu. Zato ću koristiti mekani tepih. Sad ću isteći prozor. Odlično. Ćao, čao, draga. Jel ti se sviđa? Super. Ali to još nije sve. Pogledaj. Dodat ću još malo ukrasa. Ne brini, labubu, to su samo igračke. Divno. Sviđa mi se. Rose je već počela da ukrašava kuću. Dobro, ni ja nisam ništa gora.
Uzimam karton, treba ga iseći na pravougaonike, a sada svaki deo bojim farbom. Imam gomilu raznobojnih pravougaonika. Super! Ostalo je da ih zalepim na kućicu. O, kako slatko! Moj Labubu će sada obojiti nekoliko pravougaonika. Izgleda cool! Jau, a šta se tamo dešava kod Rose? A to mi je diskoteka. Hajde da plešemo. O, usput, ova disko kugla je tako lepa. Želim da i krov kuće lepo sija. Da, to je prelepo. Ne, nije lepo, ja imam bolju ideju. To izgleda jadno. Ne, to je lepo. Pogledaj, napravila sam lep ukras, a zalepit ću to sve na krov. O, divno. Labubu, jel ti se sviđa, a? Drago mi je što si srećan. Super! Okej, hajde da ukrasimo krov. Ovdje će visiti portret moje kraljevske Labubu. A ja ću okačiti portret svog Labubu. Ovako je bolje. Wow, devojke, svaka vam čast. Ukrasili ste kuće s polja. Idemo dalje. A ja sam već smislila kako ću srediti prednje dvorište. Zalepit ću sve olovke koje imam. Aha, tako je. Pogledajte, napravila sam tako lepu, šarenu i čvrstu ogradu. Izgleda ekstra. A moje Labubu će iskopati rupu u zemlju da bih ja posadila biljke. Dakle, evo ga prvo seme. Wow, šta se dešava? Pogledaj, drveće se probija kroz zemlju. Stavit ću još stazu od kamenja. Uspelo je. Ajoj. Labubu, jesi li vidjela ovo jeftino dvorište? Ja ću ti napraviti mnogo bolje. Dakle, ograda će biti od čistog zlata, a staza od svile. Tu ću staviti kraljevsku terasu, a ovdje fontanu. Prelepo. I ukrasit ću sve cvetnim žbunovima. O, da. Oho, kod Rose je tako sve skupo i bogato, ali nema veze. Ja sam već počela da pravim prvu sobu. Uzela sam pakovanje od jaja i seći ću potrebni deo u obliku konusa. I obojit ću ga belom farbom. Zatim olovkom ću nacrtati njušku mačke. Da, a sada pravim slike. Pogledajte, imam slike sa mačkom, slonom, psom i lavom. Zalepit ću ih na zid. Tu ću staviti kauč i jastuke. A tu neka budu police sa knjigama. Tu ću staviti radni sto, stolicu i to je to. Moj Labubu pleše od sreće. A šta je Rose smislila? Ja ću staviti kamin. Odmah ću da ga zapalim. O ne! Sve gori! Šta da radim? O ne! Moja kuća gori! Sad ću ja sve da ugasim. Presvlačim se u vatrogasca, a sada gasim. Uspela sam! Wow! Labubu, ti si mi tako hrabra! Dobro, nastavit ću. Tu će biti fotelja, stočić. I ovdje ću staviti. Moje Labubu izgleda zadovoljno. Njoj se baš dopalo ovo kraljevsko renoviranje. Tako sam srećna. A sada uzimam časopis. On je tako lijep. Mogu da isečem ove prelepe kružiće odavde. A sada uzimam raznobojni papir i pravim najlepše tapete na svijetu. Da, ovo izgleda super. Pogledajte. A sada uzimam šablon sa kvadratićima. Stavljam ga na karton. A sad mi treba crna boja u spreju. Aha, super. Juj,
Labubu. Nisam namjerno. Sklanjam šablon. Da, ispalo je super. Ovo će biti pod. Tu ću staviti veš mašinu, WC šolju i kantu. A tu će se moj Labubu kupati. A već je počeo da koristi duš ekstra. Kod mene sve mnogo bolje. Tu će stajati kada, ovdje polica sa proizvodima za negu i zlatna WC šolja sa dijamantima. Gotovo. Treći sprat će biti još bolji. A čime je zauzeta moja Labubu? Ona gleda modnu reviju. A znam šta da radim. Dakle, tu će biti njena garderoba. A ovdje slačionica. Tu ću staviti pistu. Da, sad će moj Labubu moći da organizuje svoju modnu reviju, da zove prijatelje i pokazuje svoju odeću. Svi su oduševljeni. Moj Labubu ima nevjerovatan ukus za odeću. Kako super! Svi mi se dive. Što? Ne sviđa vam se? Dobro, razumela sam vas. Odmah ću promeniti izgled. Što mi u redu? Sad čekajte. Je li sad bolje, a? Da, ja sam tako lijepa. Rose, hvala ti na poklonu. Ovo je predobro. Ja sam presrećna. Nema na čemu, draga. Oho, nije loše. Ali kod mene će biti bolje. Potrebna mi je pomoć. Pozvaću baku. Zdravo, bako. Trebaš mi? Stigla sam, draga. Sad čime da ti pomognem? Treba da opremim spavaću sobu za Labubu. Naravno, odmah ću ti isplesti sve što je potrebno. Za početak lep tepih, tako je. A sad ću ti isplesti krevet za tvog Labubua. Sačekaj, eto ga, gotovo. Ne mogu da verujem, kako sjajno! Ovdje će staviti krevet, a tu ću okačiti lepe slike. Stavit ću fotelju i vešalicu sa odećom. Kako sjajno! Sviđa mi se sve što je ovdje. Tako sam srećan zbog nove kućice. Hvala! Sada i ja mogu da pokažem svu svoju odeću. Kako vam se sviđa? Ocenite u komentarima koja je najlepša. Devojke su se odlično snašle. Lajkujte ovaj video ako vam su se dopale. Sad ću ispeći barbike moje mlađe sestre. Samo da baka ne vidi. Zdravo, bako. Da, kako si te meni dobar dečko, imaš tako lepe obraziće. Ma šta se sa lutkom dogodilo? Zak, jesi li to ti uradio? Smislila sam. Napravite za mene jelo u obliku dinosaurusa. Naravno, ja čak znam šta ću da radim. Hoću da napravim tortu. To će se sigurno dopasti maloj Tari. Dakle, prvo mi trebaju kore fil. Sastavit ću tortu. Važno je staviti između svakog sloja što više fila. Tako je. Zatim ću odseći sve suvišno. Treba raditi sve pažljivo. O da, odlično mi ide. Preko ću staviti zeleni krem i treba sve to razmazati. Uradit ću to uz pomoć specijalne lopatice. Wow, kako lepo. Dodat ću još detalje iz marcipana. Ne smijem to jesti. Dakle, rep, šapice i lice. O da, a odozgo ću napraviti detalje od krema. Gledajte, to liči na bebu dinosaurusa. Kako slatko. Da, sjajno. A ja sam odlučila da napravim kolač u obliku dinosaurusa. Dakle, prvo treba iseći oblike dinosaurusa, tako je. A zatim ću popuniti sve šarenom glazurom. Koristit ću crvenu, zelenu i belu. Eto. Sad ću to sve staviti u rernu. Gledajte, izgleda jako ukusno. Zak, kakvo je to čudovište? Ojoj, bako, zašto tako vičeš? Uplašila si me. To si ti mene uplašio. Ti si me još i udarila. Dobro, meni treba Nutella.
Hoću da polijem masku nutelom. To je odlična ideja. Gledajte šta će biti. Sipat ću što više nutele. Zatim uzimam M&M's bombone. I ukrasit ću masku bombonama. O da, to će biti baš moćno. To je to. A sad mi treba Oreo. Ovi kolači su tako ukusni. Stavit ću ih kao oči. Gotovo, uspeo sam. Moram da se udaljim na kratko. A za gde ćeš? Čudno. Dobro, Tyra, a možeš da probaš. Wow, koliko slatkiša! Probat ću prvo ovo jelo. To su kolači. Ukus je ekstra, ali suviše dosadno. A šta je ovde? Wow, pa to je torta. Ja obožavam torte. Sad ću da probam. Pravi užitak. A sad ću probati poslednje jelo. Opa, to je Oreo. Sad ću da probam. A sad ću probati sve ostalo. Dinosaurus! Ja sam opasan dinosaurus. Sad ću sve uništiti na svom putu. Bako, spasi me! Spasi! Ponestale su mi sve čokoladice. Gladna sam. Čekajte, je li to moja Barbie? Šta radi kod šefa? Dobro, onda napravite jelo u stilu Barbie, jel može? Treba da razmislim. Dajte mi sekundu. Znam. Za početak ću napraviti testo. Brašno. Šećer. Jaja. I mleko. Da. Promešat ću sve to. Ispalo je idealno testo. Iz njega ću iseći krug. Eto. I sklonit ću centar. Zatim uključujem rernu. I stavljam testo da se peče. Ostalo je malo sačekati. Šta? Zašto me tako gledate? Nisam uspela da ubacim u rernu. Ajoj! Kako je čudna. A ja sam odlučila da napravim burger. Za početak ću napraviti pljeskavicu. Treba ispršiti. Da, sa dve strane. Kako lepo miriše. Zatim ću sastaviti burger. Lepinja, salata, paradajz, posle pljeskavica, sir i roze sos Barbie. A moja mala Tyra će biti oduševljena. Posle stavljam salatu i pokrivam sve roze lepinjom. Ja nisam ništa smislio. Šta da radim? Znam. Došla mi jedna ideja. Svi znaju koktel Grima Shake iz McDonald'sa. Sad ću samo da zalepim na njega stiker Barbie. Odozgo ću staviti šlag. I to je to. I obavezno treba dodati konfete. Ubacujem slamčicu. I to je to. Sestra čak neće ni shvatiti da ona pije Grima Shake. Dakle, ja sam završio. Ja sam se vratila. Kore su mi spremne. Evo ih, gledajte. Sad ću preliti kore roze nutelom. Ispada tako lepo. Zatim sipam u centar plavi žele. O da, kako ukusno. To podsjeća na pravi bazen, jel da? Ali to još nije sve. Sad ću dodati detalje. Dakle, treba mi palma, stepenice, suncobran za plažu i dušek na naduvanje. Šta mislite? Baš zanimljivo. Došla mi je zlokobna ideja. Meni treba Barbika moje sestre, ali samo njena polovina. Druga polovina će biti u obliku ribe. Sada šaljem sirenu da pliva. A šef nije ništa primetila. Tyra, brzo probaj. Jeste napravili sve ovo za mene? To je čak i Barbie. Što? Fuj, to je riba, kako odvratno. Sad ću povratiti. Okej, šta je ovde? Opa, roze burger. To izgleda super. I ukus je ekstra. Idemo dalje. Ovo je Barbie koktel. Čekajte, ili nije? Pa to je Grima Shake. Ne. Sad ću eksplodirati.
To je bilo moćno, moj plan je uspeo. A ja hoću McDonald's. Krenite. Okej, ja imam gotov pomfrit. Sad ću ga otvoriti. Sve sam prosula. Bako, izvini, molim te. Treba da budeš pažljivija, Tajra. Ja nisam namjerno. Dakle, stavljam pomfrit u toster. A sada čekam. Bako, a šta si ti smislila? Ja sam odlučila da napravim nuggetse, moja mila. A prvo umačem u brašno, posle u jaje i prezle. Pržim na tiganju. Sa dve strane do rumene boje. Odlično. Da, svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa moje jelo? Izgleda dobro, ali ja pravim bolje. Okej, ja ću napraviti veliki cheeseburger. Wow, to zaista izgleda ukusno. Čekajte, miriše na izgorelo. Vreme je da izvadim svoj pomfrit. Super ispalo. Eto, Zak, probaj. Baš brzo ste završili, svaka vam čast. Gde su naše jela? Već su kod Zaka. Kako cool. Hoću da probam prvo pomfrit. Nije loše, a šta je to? Opa, nuggetsi. Da, to je zaista ukusno. Sviđa mi se. Šta je ostalo? Opa, burger. To izgleda kao nešto što će mi se sigurno dopasti. Sad ću da probam. Pravi užitak. Ja hoću da pojedem sve do kraja. Znate šta? Sve mi se dopalo. Čestitam. Šta to znači da smo svi pobedili? Pa to nije zanimljivo. Je li to kola? Ali zašto je tako mala? Ja sam imao više sreće. Oho! Da, ja sam dobila ogromnu flašu i sve to je moje. Ne mogu da verujem svoj sreći. Hej, Miley, vidi ovu kolu. Da, mrvica. Ali trebalo bi da bude ukusna. Hej, a zašto ne mogu da iscedim? Da. To je prelepo. Pa eto, sve sam pojela. Nastavite. Dakle, sad ja. Hej, šta je to? Zašto se ne istiska? Hajde. Nešto nije u redu tu. Okej, smislio sam nešto. Da. Tako je bolje. Još malo. Uspeo sam. Da, sada mogu da uživam. To je prelepo. Jao, ne mogu da se zaustavim. Gotovo, Miley, sad ti. Znam, da vidimo. Kako velika flaša. To će biti jako dobro. Oho. Nisam znao da je Miley tako jaka. Hajde, hajde. Da, uspela sam. To je bilo moćno. Jeste vidjeli? Uspela sam. Konačno mogu da probam moj pobednički žele. Jao, kako kiselo. Nisam očekivala takav ukus. Da si vidjela svoju facu, Miley. Pa šta, nisam ni htjela. Oho. Da, veliko pakovanje čipsa. Jao, ja sam dobio baš malo pakovanje. Jako mi je žao. Pa dobro, barem nešto. To je ipak bolje nego ništa. To je ukusno. Da, ne mogu da se zaustavim. Jel čujete kako hrska? I ukus je ekstra. Šta? Zar sam već sve pojeo? Jao, odlično, na rukvicu imaš, Quentin. Dobro, sad idemo red. Probat ću. Wow, prelepo. Miley ima tako veliko pakovanje. To nije fair. Jede mi se još. Ne, dobila mnogo, a ja malo. Zašto? Ne, Quentin, ne smeš.
Što? Quentin, stani! Vrati mi moj čips. Kako si smeo? Nisam ti dozvolila. Stani. Samo sam hteo da ti pokažem nešto. Eto. Šta je tamo? Video? Zanimljivo. Dečko kaže da sa druge strane pakovanja ima sos. Moram to proveriti. Da, hajde da vidimo. Krećemo. Evo sosa, jesam rekao. A ti si se ljutila. Wow, Quentin, tako si pametan. Posluži se. Hvala puno. Hej, vidi ovo. Kako visoko pakovanje. Zašto je tako teško dohvatiti čips? Okej, stavit ću ga ovako. Tako će biti lakše. Da, to je prelepo. Obožavam čips. Čekajte. Zašto tako brzo nestaje? Izgleda da sa druge strane nema dna. Quentin, Miley? Da li zaista jedu iz mog pakovanja? Hej, šta vam je? To je moja hrana. Ne, nemoj. Gotovi ste? Sad ću vas prebiti. Izgleda da ovog puta nisam ništa dobila. A ja sam dobila burger. Ekstra. Tako sam srećna. Oho! Da, blago meni. Nikad u životu nisam vidio tako velike burgere. Miris je divan. Obožavam ga. Hajde, Quentin, možeš ti to? Da, pogledat ću šta je unutra. Kako teška lepinja. Hajde, Quentin, možeš ti to? Još malo. Šta je to? Kakav užas. Quentin? U pomoć. Je li to bio san? Jeste. Dobro je. Okej, hajde da vidimo šta je unutra. Iako se malo plašim. Valjda ništa neobično. Probat ću pljeskavicu. Ukus je super. Ne mogu da verujem da nisam ništa dobila. Proverit ću sto uz pomoć naočara virtualne stvarnosti. Šta je to? Da, mali burger. Videla sam ga. Sad ću ga probati. Da, ukusno, ali baš malo. Miley, hoćeš da probaš? Neka hvala, imam svoj burger. Usput, vreme je da ga probam. Dodat ću malo kečapa, tako će biti ukusnije. I meni se jede. Možda ću... Ne, skloni ruke. Ti si već pojela svoj burger. Sad je moj red. Ali prvo ću dodati malo sirnog sosa. Emily, dosadila si me već, eto ti. Više nikad nećeš uzimati tuđu hranu. Eto. Dakle, konačno smo burger i ja ostali sami. Da, niko nam neće smetati. To je neverovatno. Fuj, Quentin! To je tako gadno. Pokvario si mi apetit. Hvala ti. Padam. Ups, nisam namerno. Žao mi je.